Zdravo, ja sam Vanja, nekada vaš planinar pripravnik, a sada prava planinarka. Moj cilj je da se popnem na što više vrhova Balkana i tako vas emisijom povedem sa Vanjom u planine. Danas radimo jednu zanimljivu rekreativno planinarsku priču na istočnim padinama Kopaonika. Prvi put šetnju započinjem u jednoj banji, i to kraljevskoj lukovskoj banji koja se ugnezdila u jednoj kotlini na istočnim padinama Kopaonika. Hotel Bela Jela jedan je od tri hotela u Lukovskoj banji, a ovdje idemo, sad ćete da vidite zbog čega. U ovom hotelu organizuju šumski wellness, ali također i rekreativne šetnje stazama zdravlja, što je meni posebno interesantno. Imaju organizovanih 6 staza i dobro obeleženih, a ja biram onu najdužu, to je staza broj 6, štava crkva Svetog Mine. I ono što je pravi, onako je ekskluzivitet i prvi put vidim u jednom hotelu da postoje štapovi za planinarenje koje možete pozajmiti, a ja ću to upravo i da uradim. Preko puta hotela Kopaonik nalazi se infoplaninarska tabla sa stazama zdravlja i evo staza broj 6 vodi ovako od hotela Bela Jela preko Virova, vodopada, Devojačke suze, Zlatna dolina, Mrče, Deliće i štava je naš cilj, crkva Svetog Mine, a Marija, inače diplomirani difovac, nam je zakazala sastanak kod inhalatorijuma. Crkva Svetog Mine u selu Štava. Po narodnom predanju sagrađena je u 12. a obnovljena u 15. veku. Udaljena je 6 km od Lukovske banje, ali treba se i vratiti, to je ukupno 12 km. Obožavam miris bagrema. Prolazimo i pored kupatila Šljivik, gdje se nalazi glavni izvor termomineralne vode koji i snabdeva Lukovsku banju lekovitom vodom. A čim izađete iz naselja, uplovite u potpuni mir. Čujete samo šapat Lukovske reke i cvrkut ptica.
kako je lepo kad imate druga, moja majka nema sa kim da dođe u banju. Ja znači, imam, to mi za ovo. Bravo! Topli izvori, to je sigurno mesto randevua. Zdravo, Marija. Dobro jutro, kako ste? Odlično, naspavano i spremna za lepu šetnju. Zakazala si mi sastanak na ovom interesantnom mestu. Kakve su ovo skulpture? Ove skulpture, to je naš prirodni halatorijum sa klimatorijom, jedinstven, znači, u Srbiji. I ovde, kao što vidite, posvećenost je jutros baš onako lepa. Tako da naši gosti mogu da uživaju u prirodnim lepotama, tako što udišu paru iz okamenjene cevi, koja je bogata sumporvodonikom u dozvoljenim granicama, a skulpture posvećuju na đavolju varš. Baš tako. Da, temperatura vode u inhalatorijumu je 45 stepeni. Dakle, ovde se samo udiše ta para. Tako je, udiše se para. Mi ćemo odavde nastaviti vanja put jedne pešačke staze koja je duga 6 km od Lukovske banje do crkve Svetog Mine. Nadam se da ćemo uživati i da ćemo se lepo provesti. Ja sam sigurna da ćemo da uživamo, a vreme nas je baš danas, pogledao nas Bog, što bi rekli, zato što je najavljena i kiša i grmljavina, za sada sunce i idealno vreme za jednu lepu planinarsku priču. Idemo da uživamo. Ajmo. Staza nas vodi dolinom Lukovske reke, sada pored Milutinovog kupatila, kralja Milutina. Da, tako je. To je posebno mesto gde naši gosti mogu da uživaju, na mesto gde se kralj kupao sa svojom suprugom, kraljicom Simonidom. I tako je kupatilo i napravljeno. Iza kupatila se nalazi 4 virića, različita temperatura vode, tako da je užitak potpun. Ali da kažemo našim gledaocima, planinarima, ne bi valjalo baš da se potope komplet, nego samo za pojedine delove tela. Da, za viriće, tako je, periferne zglobovi, misli se na šake, kolena, laktove, a u Milutinovo mogu da uživaju. Da se banjaju. Tako je. Mm-hmm. Simonida, vizantijska princeza, ali srpska kraljica, bila je mnogo mlađa od kralja Milutina i opevana je u pesmi Milana Rakića. Evo, Vanja, još malo i stižemo do našeg najlepšeg vodopada u Lukovskoj banji, gde naši gosti svakodnevno u šetnjama imaju prelepe fotografije odavde. Da. Pored toga što je lepo prirodno dobro, lepo je za fotografisanje. Da. Evo, sad možete da vidite uživo kako to izgleda. Planinska voda koja izvire u samoj šumi, dalje odlazi u reku Lukovsku, ali je stvarno fantastično napraviti fotografiju pored voda. Pa to nećemo da propustimo. Naravno. Banja, voda je ledena. E, pa ja to ne mogu da osjetim. Ne možete da osjetite, onda ćemo... Da se zamenimo. Da zamenimo mesto. Ajde. Baš je ledena. Da. Ledena. A ima li ime ovaj vodopad? Vodopad nema ime. Prosto gosti ga nazivaju vodopad i eto, mi smo se prilagodili tom nazivu. Ali možda ne bi bilo loše da osmislimo neku anketu među gostima kako bi se vodopad možda i zvao. Evo, za početak ja predlažem da se zove Ledeni, što da ne. Thank you.
umorili, Vanja? Ma nisam, ovo je tek početak kako se umorila. Navikli smo mi na mnogo teže staze, ali mnogo je više onih ljudi koje treba motivisati da krenu u rekreaciju, da se bave rekreacijom, zdravim životom, nego onih iskusnih planinara koji se penju na razne vrhove, Durmitor, Prokletije i ostale. Da. A ovo je odlična stvar što ste organizovali da za goste hotela imate i te rekreativne šetnje. Sada idemo do izvora koji se zove Devojačke suze, gde voda neobično teče kap po kap. Idemo da uživamo i u tom izvoru. Možda da gledalcima kažemo da je do Lukovske banje, ako kreću iz Beograda, 300 km razdaljine i da je najbolje da idu preko Kruševca i Brzeća. Tako je, tako je. Put je dobar, a priroda čarobna. Naravno, naravno, netaknuta priroda. Netaknuta priroda. E, a ovaj put, koji, odnosno staza broj 6, zapravo vodi putem koji vodi do Leposavića. Tako je, tako je. Idemo do sela Štave, gde se nalazi crkva Svetog Mine, to je 6 km. A ako biste se uputili iz pravca Lukovske banje, stigli biste ovim putem do Leposavića, 44 km. Dobro. I evo nas, tu smo vrlo blizu izvora Devojačke suze. Reč po reč stigli smo do izvora Devojačke suze. E, da. A šta su zapravo Devojačke suze? Zbog čega se tako zove izvor? Vidite, da. Evo ga, na to samoj je to. Steni vidite kako voda teče, odnosno kaplje, kap da. Po kap. Jedan prirodni fenomen. I voda izvire na dubini od preko 600 metara. Uh-huh. Legenda kaže da je na 4 km kralj Milutin imao svoj letnjikovac, tamo je živeo sa svojom petom suprugom, kraljicom Simonidom, do svoje neke 16. 17. godine kad je ona navršila, prolazeći ovim putem da dođe do banje da se okupa na mesto gde se kralj kupao, pa su se i zajedno naravno kupali, da upozna narod. Često je, kažu, stajala pored ove stene i plakala na svojom nesrećnom sudbinom. Da, udali su je sa 5 godina, tako da nije ni čudo. Od te tuge i boli koju je nosila u sebi, kažu da je i stena proplakala. Otuda je izvor i nosi naziv Devojačke suze. Lepa legenda. Lepa. Prvi put je voda hladna i kažu da ima kalcijuma i da je odlična za žene koje imaju osteopeni i osteoporozu. Restoran Zlatna dolina kažu da ima odličnu pastrmku i najbolje je mesto da se svrati u povratku. Ponela sam štapove, mada na ovoj stazi mi nisu potrebni, iako ja volim čak i kad je asfalt da nosim štapove. Ali interesuje mene, ko se uopšte setio da imate štapove u hotelu? Pa, dobro, pomenuli ste da, da, konkretno na ovoj stazi možda i nije potrebno, na ostalim stazama je itekako potrebno imati štapove za šetnju, jer kad idete u planinarenje, u šumu, treba naravno, imati štap. Naravno. Ideja je bila, eto, i moje i kolege koje radimo zajedno na stazama zdravlja, da imamo za goste hotela štapove u ponudi, da jednostavno ko krene može da ima i šta.
I naravno, mi uvek pričamo o našim gledalcima da je jako važno I da nam mnogo olakšavaju štapovi kada smo u prirodi, ali ja sam rekla da si ti difovac, diplomirani difovac, ali nisam rekla da si I menadžer Lukovske banje, da je to jedan lep spoj. Lep spoj, lep posao je dinamičan, lep, zanimljiv, tako da, evo, reč po reč I mi smo došli u jedan zasok koji se naziva Deliće. Ispred nas je mesto na kome je bila nekada crkva Svete Petke, gde se najveći broj meštana okuplja 22. marta na Mladence svake godine, kao I gosti naših hotela. Dolazimo ovde na pomenuto mesto. Ej, dragi, dragi, božurove sadi. Samo što nisu božurovi, nego bulke, ali ta crvena boja me asocira na božureva, a I put je za naše Kosovo I Metohije. Jeste za Leposavić, tačno je posjeća na božur, ali mislim nije, ali jeste bulka, jako lepo, interesantno. Iza nas polja malina, kupina I krompir. To je nešto što... Najviše se ovde gaji. Da, najbolje uspeva na području Lukovske banje, nadmorska visina I klima. I med. To je autentično za područje ovih sela na domak Lukovske banje. I jako cenjen med jer je domaći, u okolini nema ništa da zagadi prirodu, tako da je sve stvarno prirodno. Marija mi kaže da u ovoj kući živi porodica Nešić I da imaju 5 devojčica. Raduje me što vidim da se u podkopaoničkim selima puši odžak I da ima dece. Zemlja je obrađena. Večiti sam optimista I meni je to znak da ima budućnosti za srpsko selo. Prešli smo možda 3-4 km. Jesmo. Još malo I stižemo do crkve. Ali nije naporno, lagano, stvarno je lagano. Nije, lepo je. Lepo idemo. Ej, je li ono vrh Treska? Da, to je vrh Treska. Evo ovde se baš ovako lepo vidi. Nadmorska visina 1622 metara. Gore kada dođemo na vrhu, vidi se I Kosovo I Metohija, I Kuršumlija, I Prokuplje, deo Niša, tako da je pogled fantastičan. Staza jeste naporna, jeste duga, mi ćemo nekom drugom prilikom otići gore. Ali ja, izvini, moram da te prekinem, ali moram I da odam jednu tajnu našim gledalcima. Moja je želja bila da se danas popnemo na Tresku. I sinoć gledamo vremensku prognozu I po svim prognozama je danas trebalo da bude strašno nevreme sa olujnim vetrovima I grmljavinom. A zašto se zove Treska? Nego zato što gore Treska. Da, po tome I dobila naziv u stvari. I nisam želala uopšte da rizikujemo ni, da kažem, živote. Jer ne volim da plašim se grmljavine, a pogotovo gore je stena, planina. Nije baš preporučljivo kada je takva vremenska prognoza da se ide na ovako golu I stenovitu planinu. I zato smo se odlučili za ovu kraću šetnju. Ne smeta ništa, eto prilike da ponovo dođemo I da idemo zajedno na Tresku. Idemo na Tresku sledeći put. Ovde su ljudi stvarno mnogo nekako gostoljubivi I uvek nasmejani I pored koga god smo prošli nazvali su nam dobar dan, što negde se izgubilo u našem narodu, ne znam kako, ali možda je u pitanju duboka hidratacija. Ova voda, Lukovska reka, tako protiče ovuda I sigurna sam da je I ona možda dovoljno čista da se iz nje pije voda, ali mi smo se ipak odlučili da popijemo malo prolom vode. Tako je, Prolom voda je naš brend, tako da evo, veruj mi, I moje dete znači pije, tako da možemo slobodno da uživamo. Možemo u neograničenim količinama da uživamo. Naravno. Vanja, ovde ćemo se zaustaviti. To je jedno mesto koje mi nazivamo Vodenice.
gde stvarno stoje 4 vodenice u redu. Ja sam se potpuno naježila. Koliko je lepo kako ova svetlost koja pada na Mahovinu daje neku nestvarnu atmosferu i ovaj šum, žubor vode, da. Ali bukvalno sam se naježila, stvarno je savršeno. Šum Štavske reke, neverovatno. Vodenice su stvarno očaravajuće, evo sada ćemo da priđemo i da vidimo kako je to nekada izgledalo. U selu je bilo preko 60 vodenica, to je bilo pravo mesto okupljenja i prenošenja svih informacija u selu. Donesete kukuruz ili pšenicu u vodenicu i čujete šta se desilo u selu. Mm-hmm. Kako je vreme odmicalo, vodenice su se zatvorile, fabrike se otvorile, ali evo, mi ih čuvamo od prošlosti, zaborava. Od zaborava, redovno ih obilazimo i stvarno daju onu sliku kako je to nekada u prošlosti bilo kod nas. Evo, Vanja, imaćete priliku da vidite kako izgleda unutar vodenica i kako je to nekada u stvari i funkcionisalo. Voda je tekla ovuda, pretpostavljam, tako nekada je, davno. Da. Da, da. Prestale vodenice da rade, voda našla svoj put. Ali evo, lako. Celokupan taj sistem, da kažemo, aha, vodenici. Aha, sve je očuvano. Sve je očuvano, da, sve da, stoji. Da, da. Sve je unutra. Sve je tu. U podnoži ove bukove i grabove, šume, seti se da sam videla da u ponudi imate i šumski wellness. Šta je to? Da, da, to je jedan novi vid rekreacije u Lukovskoj banji. Zvanično smo krenuli prošle godine, tako da često obilazimo prirodu i ovde je priroda stvarno fascinantna, tako da je moja inspiracija bila i želja da taj šumski wellness zaživi, što je pravi pogodak bio za Lukovsku banju. Priroda je na svakom koraku, tako da šumski wellness je nezaobilazan vid šetnje i rekreacije kod nas u banji. Ja predlažem da mi malo odmorimo i imam jedno iznenađenje za vas. Može, uvek sam za iznenađenje. Čim smo malo zamakli u šumu, odmah je hladnjikavo i odlično što sam u dugim rukavima, međutim ti iskusno imaš i prsluk. Kažem ja, često provodim vremena na stazama i eto, boga mi hladnjikavo je jutros kod nas ovde, pogotovo ovde u Štavi, jer je nadmorska visina 880 metara. Što dalje odlazimo iz banje, sve je veća i veća nadmorska visina. Vanja, ono iznenađenje o kome sam ja govorila, aha, to je jedan od tačaka u šumskom wellnessu. Naziva se čajna ceremonija. I evo, mi ćemo pristupiti pravljenju čaja ovde u prirodi, u prirodnom ambijentu i prirodni čaj se bere u stvari ovde na obroncima planine Kopaonik, u Lukovskoj banji, tako da možemo i da popijemo čaj, kažem hladnjikavo. Ja vidim da je to neka kamilica. Kamilica, aha, tako je. To je kamilica. Sada ćemo da samo napravimo čaj za čas. Ovako. Malo ćemo da procedimo čaj. Izvolite. Hvala. Živeli, Vanja. Živeli. Kucaju se ljudi, a ne pića, da uživamo u ovom predivnom trenutku, u miru, u tišini i čaju od kamilice. Kakav trenutak, miriše šuma, miriše kamilica, žubori reka, crkuću ptice i šta nam je više potrebno? Ovo je pravo bogatstvo. Vanja, mi smo uskoro i stigli do crkve Svetog Mile, još nekoliko metara nas deli, tako da je ona se nalazi u seoskom groblju. Podkopaonički kraj, Kosovo i Metohija, Toplički kraj, gde u selu ima crkva, tako se meštani i sahranjuju. Zapravo,
groblje nastalo u blizini crkve. Tako je, tako je, tako je. Tako se meštani ovde i sahranjuju. Tako da evo i crkva Svetog Mine je baš u seoskom groblju. Stigli smo do našeg današnjeg cilja, crkva Svetog Mine, na 6 km od Lukovske banje. Nisam do sada čula za Svetog Minu. Da, ovde evo, u selu Štava postoji crkva Svetog Mine, koja je iz 16. veka, oslikana u 17. i da kažem da je freskopis skoro u celosti i očuvan, što ćemo imati prilike da vidimo kad uđemo unutar crkve. Sveti Mina je bio neki ratnik, rekla bih, po ikoni. Da, Sveti Mina je bio ratnik, konjanik, poreklom iz Grčke, postradao je tako što je širio hrišćansku veru. Želeo je da što više ljudi uvede u hrišćanstvo i tako je i postradao. On se praznikuje svakog 24. novembra i to je seoska slava meštana sela Mrče i sela Šta. Vidim tu i šta je ono, neki sarkofag? Da, to svedoči o periodu kada su rudari živjeli, odnosno sasi na području sela Štave i imućni ljudi su se sahranjivali u takvim sarkofasima. Mm-hmm. Jako karakteristično je i to da su oni bili niski, a plavi i sasi, da, mogli su da uđu u rudarska okna i tako bi bili i vešti rudari, pa bi što više rude mogli da iskopaju njihovim veštim rukama u tom vremenskom periodu. Marija, stigli smo i do našeg cilja i kraja naše emisije. Sigurna sam i da će naši gledalci dobiti inspiraciju da krenu u šetnju ovom stazom broj 6 do crkve Svetog Mine. Hvala vam, Vanja, na društvu i nadam se da vam se dopala ova naša staza. Ja pozivam sve gledalce da i ukoliko nisu bili da dođu u Lukovsku banju, ukoliko su bili da obnovimo gradivo. Dobrodošli. Istočne padine Kopaonika, predivna Lukovska banja, zdrava voda i potpuni mir inspirisali su me, okrepili i nadahnuli i sigurna sam da ću se još koji put vratiti ovdje. Gledajte emisiju sa Vanjom u planine. Ono što je posebnost kada šetate u blizini Lukovske banje je to što posle i nekih ozbiljnijih planinarskih tura, a i ovako posle rekreativne šetnje možete da se okupate u termomineralnoj banjskoj vodi. Veliko je uživanje, sigurna sam zimi, ali uživat ću ja i danas.